Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam fantastičan kolač sa borovnicama. Za ovaj fantastičan kolač prvo ćemo da izmutimo 3 belanca u čvrst sneg. Zatim dodajem 6 kašika šećera sa jednim vanilin šećerom malo po malo. Kad ste čvrsto umutili šećer sa belancima, lagano ćemo da dodamo 6 kašika ulja, 3 kašika mleka i 3 žumanca. I najmanjom brzinom ćemo to da umutimo. Zatim dodajemo koricu od jednog limuna i dodajemo 6 kašika brašna sa pola praška za pecivo. Takođe mutimo najmanjom brzinom. Kada ste sve sastojke lepo izmutili, spatulom ćemo da sipamo smesu u kalup u koji ste stavili ili masnoću ili ste stavili ovaj papir za pečenje. Možete naravno da pečete u četvrtastom plehu, a možete i u okruglom kao što sam ja ovde. I sada ćemo preko ovog kolača da stavimo borovnice. Otprilike nekih 200 grama borovnice. Možete naravno da koristite i neko drugo voće, ali sa borovnicama će biti baš lep kolač. Kolač pečemo u zagrejanoj redni na 180 stepeni nekih pola sata. Kada nam je kolač gotov, stavimo ga sa strane, a onda zagrejemo do tačke ključanja 250 ml slatke pavlake, koju prelijemo preko 200 grama čokolade i napravimo ganaš. Sada kada vam se čokolada lepo sjedinila sa ovom slatkom pavlakom, sad ćemo da prelijemo preko kolača. Nemojte sve odjedanput, nego lepo malo po malo. Kada ste lepo svu čokoladu premazali preko kolača, stavljate ga u frižider da odstoji nekih recimo sat vremena pre služenja. Pa prijatno!